Zdravo dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene opet. Ovaj video je po vašoj želji. U poslednje vreme jako puno pitanja dobijam u vezi podnog grejanja. Zato sam i sela ovde da ličim na onaj prošli video kad su bile samo cevi iza mene i kad je to bilo još sve u nekoj sivoj fazi, u fazi izrade. Evo sad je godinu dana prošlo i negde od septembra prošle godine, oktobra, znači godinu dana je kako koristim ja to podno grejanje i sad stvarno mogu da vam kažem sve svoje utiske, jer na početku je sve to novo. Ako čitate na Google-u ili gledate neke, svako ima neku svoju priču. Uglavnom, meni je bilo bitno da ja to doživim, da prođem sve te faze od onog prilaznog perioda do zime. A sad nije nam nešto bila neka velika zima, ali aj dobro, grejati se morate, pa se morate. Sad, da li je napolju minus 15 ili je 5, vi unutra morate ugrejati ili vam je ladno. Sad, da li ćete manje ili više, to je na vama, ali jednostavno koliko sam ja videla, neki 6 mjeseci grejanja i dogrevanja nam ne gine. E sad, samo da počnem od početka. Šta je bitno da vam kažem, da meni temperatura u kući je nekih 22 stepena i u spavaćoj sobi malo niže, u dnevnoj sobi je to, u kupatilima 24. I jednostavno, to je neka temperatura na kojoj se ja fino osjećam. Sad, prvo pitanje i prva zabluda je kao da podno grejanje nije zdravo, jer kao da dobijate proširene vene i kao utiče na disane puteve i sve neke tako začkoljice. Sad, uzmite ovako, leti, kad se ugreje onaj beton i kad je 36 i više, sad nam je leti, koliko vam je napolju temperatura, a često idete bosi, je li tako? Znači, ako leti ne dobijete proširene vene, nećete ni od ovog, jer meni cirkuliše temperatura u sistemu neki 30 do 35 stepeni, ne više nikad, znači, taj pod vam je 30-35 stepeni, što nikako ne može da vas ugreje i da vam šteti vašim venama, nego jednostavno da vam osjeća se onako prijatno na nogice ako idete bosi. Ja često idem bosa i dan danas idem bosa i jako je lepo. A što se tiče tih distoli, što se tiče vena, znači to je čista zabluda, jer onda bi oni svi crnci tamo po Africi imali proširene vene, jel tako? Što šete u ponom pisku, vrućem i Bog te pita šta. Što se tiče zablude o disanim putevima, to i nije neka zabluda, to mogu da shvatim. Jer to podno grejanje, ono vam ide od dole i taj topao vazduh cirkuliše prema plafonu, znači ovako ide. I sad ako je vama u kući prljavo i prašnjavo, ono će podizati tu prašinu. Ali ja mogu da vam kažem, to vam je ista stvar i sa radijatorima. Ako ih ne iščačkate jednomesečno, bome će dobro da vam zapraše kuću, a jako je nezgodno ono, još ko ima one konvektore, to je sačuvaj Bože, očistiti. Što se tiče ovog, bitno je da su vam pločice u čitavoj kući, ne brinite se, neće vam biti hladno, čak ni leti nisu pločice hladne, zato što je pod izolovan. Ispod tih cevi za podno grejanje ima toplotna izolacija koja štiti da vam ne ode grejanje na suprotnu stranu u zemlju i čak mogu da vam kažem i leti i kad se ne greje, pločice nisu hladne. Čak što više, mogu da vam kažem da mi je laminat hladniji nego pločica. Ja sam se isto brinula što se tiče toga, čisto u tom letnjem periodu, jer ja volim da idem bosa i svi smo nekako razgolićeni, da li će biti hladno? Nije hladno. E sad, ono što kažem, što se tiče disanih puteva, ako vi zabataljite kuću i ne čistite i ne usisavate, jeste, imat ćete problema sa prašinom koja se podiže, ali prednost ovog je
što čak ako vam nije nešto ni prljavo, ovo je već prašnjavo, onako ne morate ni usisavati, uzmete samo i pobrišete malo, prednost je u tom što se to začas posla osuši. Jer pod je topao i ovaj, to jako bude brzo suvo, ne morate čak ni da cedite ono nešto, Bog zna šta. Tako da, ovaj, to su te prve dve zablude. Treće što imam da vam kažem, same tehničke stvari, šta treba da znate, šta treba da ne znate. Kako sam to pametno rekla, da? Ovaj, bitno je, znači, kod postavljanja cevi, što gušće, to bolje. Kad već pravite, uložite u cevi, znači da vam najde na 10-15 cm, nego ako možete i imate one pečurke, na svaku provucite. Jer, koliko ja vidim u nekim delovima, to može da vam se dobro isplati, jer ravnomernije se greje, brže se zagreje i manje toplota vam treba da bi se ugrejalo. Takođe, ako imate, ja sad imam ova široka vrata ovde svuda i ovaj, sad ovde gde sedim, tu mi je najhladniji deo, zato što je grejanje, to jest cevi su išle do vrata tamo i ovamo. A ovaj prag, pošto je širok, je ostao bez cevi i on je hladan. Znači, ako imate tako tu staru kuću koja, vodite računa da vam malo tu prošniraju i tu da kuda se prolazi po tim pragovima. Ja nemam pragove, sve je u jednom, ali ovaj... Ali dobro je nekad da se posetite koliko je hladnije bez grejanja. To je jedna tehnička stvar. Druga tehnička stvar je debljina košuljice. Gledajte da to bude što minimalnije, da bi vam se kuća brže ugrejala i da bi ta toplota lakše prodirala. Jeste da ono kad se zagreje, ono drži, ali nema potrebe za neke debele košuljice. Znači, razgovarajte s majstrom, ja neću ništa da vam savjetujem, slobodno minimum. I neće to ništa biti, neće to ni provaliti, ako lepite pločicu od gore, ništa tu ne može da se desi. E sad, druga zabluda u podnom grejanju je što treba vam 2-3 dana da bi ugrejali kuću. I to je mene brinulo negdje, sve sam onako iščekivala da vidim šta će biti, kako će biti. Ali to je ljudi moji, najveća zabluda oko podnog grejanja. Znači sad u ovom prelaznom periodu lepo nam je vreme napolju, preko dana, uveče je hladno i ja sad kad uključim uveče grejanje oko 4-5 sati, za 2 sata je meni pod ugrejan. Znači nije 2-3 dana, meni treba 2 sata da se kompletan pod ugreje i samim tim, to dolazi još ranije, polako se temperatura povećava, je prijatno u kući. Znači, što se tiče grejanja, ne možete da odvrnete ko grejali do sad, da sad ne, ali 2 sata je meni, evo sasvim, ne znam kako je kod drugih koji imaju, ali sasvim dovoljno. I to mi je bilo baš onako jedno veliko otkrovenje, kad mislila sam ja, Bože, danas, što sad ako sutra bude hladno, danas treba da uključujem grejanja, danas mi je toplo, ne, to uopšte tako ne funkcioniše. I nemojte da vam neko priča gluposti, naročito pričaju gluposti oni koji ne imaju podno grejanje, koji nisu upoznati s time. Znači, oni imaju i proširene vene i greje im se kuća po 3 dana. Što se troškova tiče, ja sam jako zadovoljna. Ali moram da kažem da vam se troškovi svedu na to, na različite faktore. Koliko vam je kuća izolovana? Kolika vam je površina, koliko je visoka, jer obično za grejanje se računa ne kvadratura, nego kubikaža, imate one neke visoke plafone i to. Koliko često se... kakva vam je stolarija, sve vam to mnogo utiče na cenu grejanja. Najbitnije je gore kakva vam je izolacija na plafonu. To vam, zato što taj topli vazduh ide gore i onda tu se najviše gubi u principu. Ako vam je sve ovo ovdje skockano i ušuškano, a plafon vam je samo pločan, onda će tu dosta da ode. Znači, trebalo bi izolovati plafon isto za nešto optimalno.
Što se tiče potrošnje, da, to sam zaboravila da vam kažem, i bitno isto za potrošnju na koji vid se pokreće to vaše centralno grejanje, to je spodno grejanje. Da li ložite, da li imate plin, da li imate toplotnu pumpu, da li je struja, da li je ovo, da li je ono. U principu, ja sam jako zadovoljna, ali računajte s tim, ajde nek... ja imam toplotnu pumpu i svuda po internetu ćete snaći, naći na informaciju da je to grejanje za 1 euro na dan. To nije tačno. Znači, to vam zavisi, kao što sam rekla, i od izolacije i od mnogo toga i od površine kuće. Ne možeš sad za 1 euro grejati se i onaj koji ima 50 kvadrata i onaj koji ima 250. Znači, to odmah vam jasno da to nešto nije u redu. Za dva može. Znači, jedna kuća od 100 kvadrata koja je dobro izolovana, 2 evra na dan sa toplotnom pumpom, može. To je provereno i to vam ja garantujem. A što se tiče drugih sistema za grejanje, loženja, gasa, ovo ono, pa preračunajte se, aj na primjer, nek neko troši 10-15 metara drva da ugreje čitavu kuću, a znamo da to nije slučaj. Obično se greju 2-3 prostorije, ostalo vam je hladno. Nek potrošite 10-15 metara drva, to jest kubika drva, mi ovdje kažemo meteri, jel da? Kubika drva, preračunajte to i ja vam garantujem da će vam sa podnim grejanjem trebati pola toga da grejete čitavu kuću. Znači, pola od te cifre. Sad ne pričam to ako imate svoja drva i onda vam je džabe, jel? Ja ovdje... pokrećeno podno grejanje sa toplotnom pumpom i to toplotna pumpa vazduh-voda. Znači, ono uzima iz vazduha i menja tu temperaturu, dogreva vodu. Uglavnom se ljudi opredeljuju za toplotne pumpe voda-voda, što znači da moraju da kupaju dva bunara i onda razlika ta geotermalna od te vode se pretvara i greje vodu u sistemu. Znači, voda greje vodu, kod mene vazduh greje vodu, imate i onu treću opciju, zemlja, voda, znači kad se te cevi sprovedu kroz zemlju i onda tako od te razlike temperature vam se greje. Ja mogu da vam kažem da sam izuzetno zadovoljna, jeste mala potrošnja, ja uz to imam i bojler od 300 litara koji se greje na istu tu toplotnu pumpu, znači to mi je. I da vam kažem, 300 litara vode za 45 minuta se ugre, nećete verovati. Da, ugre se na nekih 52-3 stepena, što je dovoljno sasvim za kupanje i tuširanje. I ove, to gledam da bude kad je jeftinija struja noću, da se to meni uključuje, onda samo održavam. Izuzetno sam zadovoljna, neću vam preporučati firmu koja mi je ugrađivala, jer nisam njima zadovoljna. Ali samom pumpom jesam. Ja imam Daikin, iako sam htjela Mitsubishi, ali u to vrijeme Mitsubishi, neke su bile onda problemi sa uvozom, nisam mogla da nađem adekvatnu pumpu, manju da, ali ovo 16 kW nisam mogla, tako da sam se opredelila za Daikin. Nemojte uzimati one kineske Schmox, Fox, Blox, Smox, ne znam ja kako se zovu, jeste da su jeftinije, ali ovaj, jednostavno idite na kvalitet, dajte koji dinar više i onda ste mirni. Ova moja toplotna pumpa, ona ima i aplikaciju na mobilnom telefonu, sad ću mu pokazati. Evo ovako izgleda aplikacija, sad ćete vidjeti odmah koje igrice igram, tako. Znači, to mi je aplikacija i sa njom kontrolišem klimu, rezervar, trenutno svašta nešto, oni tu pokazuju. I ovaj, sad je sve isključeno, ali uglavnom kontrola klime, vidite koliko je unutra, vidite koliko je napolju, znači temperatura u kući, temperatura napolju, željena temperatura vode. Isto tako i za rezervor za vruću vodu. Trenutno je 49 stepeni. Kad ga uključim, grejeće mi na 54, sasvim dovoljno. Imam još opciju da ga pojačam.
I znači gdje god da ste, vi lijepo možete da kontrolišete vaše grejanje i vodu, što je idealno. Kako izgleda sama pumpa, meni je ovdje ovoj šok sobi u špajanju, to je trebalo biti kotlarnica, na kraju ispalo sve i veš mašine su tu i se. Znači ovo je taj bojler od 300 litara i ovo je unutrašnja jedinica. Znači, ne zauzima puno prostora, odmah su tu i ove za podno grejanje, ima svoj displej. Sad mi je trenutno isključeno, ali kad se uključi, onda to ovako izgleda. Odmah počne da radi, znači ovo je temperatura tople vode, a ovo je grejanje. Sad mi stoji na 35 stepeni, ali pošto je napolju jako toplo i to ću vam pokazati, dobijete ovdje informacije. Znači, samo da ja potrefim telefon. Znači, spoljna temperatura je sad 15,6 stepeni, a voda u bojleru 49 i ovo vam je voda u sistemu, koliko izlazi i ulazi. Trenutno ne radi pumpa, pa to nam ni nije bitno. Znači, to je to. Što se pumpe tiče, ništa spektakularno, unutrašnja jedinica. Zatim, dragice moje, dragići moji, vidjeli ste kako to otprilike izgleda. Znači, ja ne da sam zadovoljna, nego sam prezadovoljna. Stvarno, mislim da se jeftinije i lakše ne možete odgrijati. Možete možda jeftinije da ložite na jedno mjesto, to je unošenje drva, nabavka drva, cipanje drva, gas, znamo i sami da je nepouzdan. Struja mi nekako najčistija, u budućnosti planiram ovdje da stavim i ovaj neki solarni sistem, tako da mi bude baš ono za džabe da me dođe, jel te, grejanje. I jako to jednostavno, da li ste tu, znači pritiskom na dugme, uključite i isključite, nema nikakvi problem. Ako niste kući, pa ćete biti za sad dva, znači na aplikaciji uključite da li ćete vodu, da li ćete grejanje, ili vam se čini da je pretoplo, pa ne znam ni ja šta. Izuzetno sam zadovoljna i preporučujem svima, ali u kombinaciji sa pločicama i sa toplotnom pumpom. To vam je pun pogodak. Čujem da ljudi stavljaju parkete, laminate, ne znam, to je meni i drvo izolator i znamo svi da to može, ali morate duplo više grejati, jel tako? Tako da ova kombinacija, znači toplotna pumpa, pločice i vi ste mirni. Jedino što morate malo češće da brišete pod, jel tako? Bože, moj kuće će vam biti lepša, spremnija. Nadam se da sam udovoljila svima onima koji su pitali šta je kako se završilo sa podnim grejanjem. Ako se neče budem setila, napisat ću vam još, ali uglavnom tu je priča o podnom grejanju. I da ne dužim više, znate kako se ja to razdivanim, pa ono, naširoko. Ali nadam se da sam, eto, odgovorila na neka vaša pitanja. Čuli ste moje utiske, znači prezadovoljna sam. Svima preporučujem, ako pravite novu kuću, vodite računa za visinu plafona, jer treba će vam nekih 15 cm da to vas košta, to grejanje prostora, dok ne dođe izolacija, dok ne dođe cevi, košuljica, pločice, sve to malo po malo, pa stona karika. Ako već imate postojeću kuću, računajte s tim da će svaka vrata morati biti skraćena za ti 15 cm. Oni kažu 10, ali na kraju to ispadne 15, 12, ajde da kažemo tako, ako baš onako škrtičarimo. I smanjit će vam visinu prostorije ako vam to nije problem. Pa, ja kažem, ako se odlučujete između jednog i drugog, uvek bi vam preporučila podno grejanje. Nema ništa lepše nego kad se tuširate, pošto kod mene je tušaju onako sprovedeno, ono nogica odmah, ne morate da stajete na ono ladne pločice nego ili u ladnu kadu, pa ono, odmah vam toplo i kad izađete lijepo toplo, sve na nogice, kad izađete iz kreveta lijepo, sve, svaka preporuka. Toliko za sad od mene, da ne odem opet da vam pričam nešto,
Pa se vidimo, a vi slobodno što vas zanima i što vas interesuje, pitajte, tu sam da objasnim. Hvala vam puno što me gledate i što se družimo, pa se vidimo u nekom drugom videu. A vi me zapratite ako vam se sviđa, lajkujte. Ja to uvijek zaboravim da kažem, meni je to dosadno, ono, svi govore nešto. A ako vam se sviđa, valjda ćete lajkovati i zapratiti, ne kušta vas ništa. Puno vas volim i pozdravam, pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.